Prijemni ispit Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada iz 2018. godine. U osmom zadatku date su koordinate tačaka A i B trougla ABC. Dakle, koordinate tačke A su 6, 0, tačke B 0, minus 2. I poznato je još da je težište trougla zapravo koordinatni početak. Dakle, težište trougla je sa koordinatama 0, 0. Potrebno je odrediti koordinate tačke C, neka to bude zahtev A, i zahtev B, površina trougla ABC. Najpre ćemo obeležiti ove tačke u koordinatnom sistemu. Dakle, tačka A je na X osi, tačka B je na Y osi i težište trougla je zapravo koordinatni početak. Krenut ćemo sa zahtevom A. Poznata je činjenica da su koordinate tačke C zapravo koordinate težište trougla, izvinjavam se, zapravo aritmetička sredina koordinata temena trougla. Odnosno, xt je xa plus xb plus xc kroz 3. I isto ovo važi za y koordinatu težišta. Kako znamo da je x koordinata težišta jednaka nuli, to dalje znači da xa plus xb plus xc mora biti jednako nula. Odakle, direktno dobijamo da je xc zapravo minus 6. Dakle, x koordinata tačke C je minus 6 i slično ćemo dobiti i y koordinatu tačke C, dakle y težišta je y a plus y b plus y c kroz 3. Kako znamo da je y težišta 0, nije teško dobiti da je y koordinata tačke C zapravo 2. A ovo znači da smo odredili koordinate tačke C i one su zapravo minus 6 i 2. Dakle, zahtev, prvi zahtev zadatka je rešen. Sada ćemo obeležiti i tačku C u koordinatnom sistemu. Dakle, minus 6, 2 je ova tačka ovde. Površina trougla, dakle idemo na zahtev pod B. Površina trougla se inače u analitičkoj geometriji može izračunati i najčešće se računa kao jedna polovina vrednosti determinante, apsolutne vrednosti determinante, jer vrednost determinante može biti i negativna, xa, ya1, xb, yb1 i xc, yc1. I nije problem izračunati vrednost ove determinante. Ja ću vam pokazati jedan drugi metod, metod koji lično ja više volim. To je metod snađi se ukoliko ne znate baš formule, čak i ukoliko znate formulu, jednostavnije je računski na ovaj način izračunati površinu trougla. Najpre obeležit ćemo stranice trougla ABC i obeležit ćemo, odnosno nacrtat ćemo jedan prvougaonik, ja ću ga ovde nacrtati crvenom bojom. Prvougaonik koji je opisan, da tako kažem, oko ovog trougla. I šta je ideja? Pa ideja je sledeća. Od površine prvougaonika oduzeti površinu ova tri šrafirana trougla. Dakle, neka ovaj trougao bude P1, ovaj trougao neka bude P2 i ovaj trougao neka bude P3. Površina prvougaonika je zapravo proizvod stranica prvougaonika. Kako ćemo odrediti proizvod dužine stranica prvougaonika? Pa u odnosu na x osu, dakle
najveće rastojanje po x osi koordinata je od 6 do minus 6, dakle dužina ovog pravouglanika je 12. Najveće rastojanje po y osi koordinata je od minus 2 do 2, dakle visina pravouglanika je 4, pa je površina pravouglanika 12 puta 4, što je 48. Površina trougla 1 je poluproizvod kateta, dakle posmatrat ćemo tačke B i C, rastojanje duž x ose od 0 do minus 6 je 6, a rastojanje duž y ose je 4, pa je površina 1 zapravo 1 polovina puta 6 puta 4, što je jednako 12. Površina drugog trougla je slično trougao čija su temena tačke A i B, rastojanje po x osi je 6, a rastojanje po y osi je 2. Dakle, površina ovog trougla bit će 1 polovina puta 6 puta 2, što je zapravo 6. I što se trećeg trougla tiče, rastojanje po x osi je 12, a po y osi je 2. Dakle, 1 polovina puta 12 puta 2, što je zapravo 12. Pa je površina našeg trougla 48 minus 12 minus 6 minus 12. Dakle, oduzimamo ukupno 18 i 12, 30. 48 minus 30, pa je površina trougla ABC samo 18. Nadam se da vam se ovaj metod svideo. Hvala na pažnji, pozdrav!